Pa mislim da je to dobro najviše zbog nas samih Novosađana, građana Novog Sada, da dobijemo malo na samopouzdanju i na nekoj, da kažem, ovoj važnosti i da izađemo iz senke malo iz Beograda, pošto nas to muči, ja mislim, već stolećima. Mene lično, na primjer, čak ugnjetava, pošto ja mislim da sam, recimo, muzičar iz Beograda, sigurno bi već postigao neki zapaženiji uspeh, a ovako, trč, trč, pa nešto. Ne kažem da je za to kriv Beograd, nego jednostavno kultura je prilično centralizovana i zato ne bi bilo loše da se nama kao Novosađanima i Novom Sadu ukaže prilika jednom u 100 godina da i mi pokažemo šta znamo. Pa ja mislim da to sve može da se podvede pod i vrlina i mana je ta opuštenost. To nas i krasi, a u isto vreme nas i koči, zato što zbog te opuštenosti ne možemo da postignu, ne možemo da budemo dovoljno napadni, navalentni i agresivni, pod navodnicima, u nekom proboju. A opet ta opuštenost, iskrenost, lepršavost, mislim da nas to opet malo čini drugčijim i po tome su valjda lale poznate da to sve nekako, sve će biti lagano i uvek se sve možemo dogovoriti i nema stresa i nema žurbe. Mada se i to sad kako vreme prolazi, naravno, sve malo menja i nije više ni sve tako opušteno i nismo ni svi tako tralala, ali to je onako, na to bi se fokusirao. Pa imam ja puno predloga i mislim da je to možda i suština, kao što neke strukture gradske i pokušavaju već, ja mislim, da se to malo baci u narod, da se ispipa šta narod misli, odnosno među nama pojedincima postoje briljantni mozgovi, ideje i možda ne bi bilo loše napraviti neku polu javnu, da kažemo, anketu, da li neko ima neku ideju za neki projekat iz kulture ili iz već čega što bi doprinelo novosadskoj kulturnoj sceni, a u mom nekom, u mojoj nekoj branši to bi bilo nešto približavanje sveta Novom Sadu, jer mislim da kao i ostali stanovnici Srbije, Novosađani jako malo putuju, što zbog besparice, što zbog neke inertnosti. I onda, ako neće, kako kaže Muhamed Bregu, Breg će Muhamed, onda bi doveo gomile nekih kulturnih projekata, koncerata, teatra i sve to košta, ali treba ulagati u kulturu da se to posle višestruko vrati kroz svakodnevni život. Pa mislim da bi super delovalo, baš kao što se vidi na primjeru Exita, jer samo što ne može jedan četvorodnevni festival da zameni kulturni život grada za 365 dana. To je, i vidi se kako grad procveta i kako su svi odmah i ljubazni i svi propričaju engleski i svi hoće da se druže i dobro, ima i neke ekonomske opravdanosti, neko nekom izda gajbu, nekom nešto proda, mislim sve je to opravdano i tako to treba i tako to funkcioniše. E sad kad bi to mogli da na celu jednu godinu apliciramo, da smo mi prestonica kulture za celu 2021. godinu, vidim tu baš puno, puno prostora za svakojaka dokazivanja i samo uspehe ili kako već da kažem. Pa ja bi imao puno gostiju u stanu stalno, nekih mojih drugara iz Evropske unije i onda bi ponosno ih vodio, ej, danas idemo ovamo, ima ovo dešavanje, sutra vas vodim tamo, onda možemo na vikend odleteti kod vas, pa se vratimo opet, pošto će ovde cele nedelje biti festival ne znam čega. I jednostavno tako bio bi ponosan na svoj grad i volao bi da se onda nešto iz te 2021. nauči i da se to protegne na 2221. i da ljudi počnu da žive po tom kulturnom obrascu, a ne po nekom nekulturnom.